здорово. Лана, Тоти! Попиш! Шта ти рекли? Сва понасна дошла. Томислав и Крив. Samo ću ga pitat, je li može za odrasle ljude? Prmč, gledaj kakav radi drveta i to. Prmč. Sve smo hodali i preskakali, kumavčine! Hi! Da se vratimo tamo, tamo je sigurno. Dobro. Da, pazit ću. Ako padnem, uđu te na put. Onda će nas baš malo hlorkat. Al me hlorka!